Prvo, to jeste teško političko pitanje. Drugo, ono što je ključno u sadašnjem dijalogu između Srbije i Kosova jeste što nijedna od strana nije zainteresovana za rešenje. S druge strane, iako je meni to nerazumljivo, jer oni su ti koji nisu priznati od 5 članica Evropske unije, oni su ti koji bi prosto morali da nekako razmišljaju strateški šire. I živimo u trenutku kada prosto pojedini svetski političari bi učinili sve za Nobelovu nagradu. Dakle, taj konflikt između Srbije i Kosova je šansa za srpske i kosovske političare da dobiju tu Nobelovu nagradu. I mislim da je jedini način da se reši to teško političko pitanje tako što će Srbija i Kosovo zajedno ući u Evropsku uniju. I tako što će izbrisati tu veštačku granicu i reći danas, od današnjeg dana, isti zakoni važe i za Srbe i za Albance, slobodno se krećemo, slobodno komuniciramo. Ja se iskreno nadam da ću u jednom trenutku doći do toga. Danas nema dovoljno političke hrabrosti u Srbiji da se priča o tome. Postoji par izuzetaka, mladih, da kažem, političkih stranaka koji imaju vrlo profilisan stav vezano za taj dijalog sa Kosovom i potrebu i pomirenja i napretka u odnosima, ali plašim se da ta politika ne donosi glasove na izborima i da će te stranke, nažalost, platiti i tu cenu. I iz tog razloga ta tema nije, da kažem, u ovom trenutku toliko na vrhu prioriteta.